čemu smo mi vozili? Kao što već znate iz prethodnog videa, trening nam je prekinuo nepravilan rad motora. Zvučalo je kao da je počeo da gubi 1 po 1 cilindar. Prva stvar na koju sumnjamo su bobine, jer su dve različite od ostalih 4. Ali kad smo već tu da povadimo i svećice. Ček, šta je ovo? Joj, šta smo mi uveli? Neki majstor imao jako popuštenu ruku i izolirku u njoj. Ali najveća feštica tek sledi, pazi sad. Ja što više rasklapam ovaj auto, sve mi je smešnije. NGK svećice su 5 od 6 komada, a jedna je Denso. To sa jednom katodom, a ostale su sa po 2. Sad ćemo samo prebacimo sa donora sve delove da vidimo da li u tome bio problem. Za donora imamo još jedan identičan motor kao backup opciju u slučaju neke havarije. Sad njega ćemo samo pozajmiti delove na kratko jer će i on uskoro da dobije svoju karoseriju. Ali o tome ćemo u nekom od narednih klipova. Za početak neću ni dijagnostiku da kačem, samo po zvuku ovako da probamo da li je to to. Ako zanemarimo zvuk izduva koji izgleda pomalo bušan, auto radi mnogo pravilnije. Disak klapnu smo ukinuli iz usisne grane i tu na poklopcu fali jedan o-ring. Vjerovatno falšira vazduh, a gumicu smo već poručili novu. Definitivno smo ustanovili bar 2 kvara za sad. Misija je uspjela. Definitivno su bile svećice i bobine, ali pošto i na donoru moramo da ostavimo ispravne delove, naručit ćemo nove. O visini zadnjeg kraja auta nema diskusije. Probali smo sa visinom da ispeglamo nagib zadnjih točkova, ali nešto nije išlo kako treba. Sad ćemo ga spustiti koliko može, pa peglati koliko god štelovanja trapa bude dozvoljavalo. To je do kraja spušteno. Ako bude trebalo još, morat ćemo da izvadimo šteler skroz ili eventualno da uzmemo zadnje opruge od kocke. Ipak ću odmah da povadim štelere. Ipak ćemo prepakovati sabijene opruge od kocke. I vjerovatno ste primetili kako stoji volan u stvari u normalnom položaju, sad treba da popustimo sve one šafe, ali ne ove na spojici na volanu, nego na ove na spojici iza i da zakrenemo za 90 stepeni ceo adapter. Falilo još samo malkice, pa ćemo skinuti adapter i zakrenuti ga na nutu za još 2 zubića. Quite nice. Great success. A da bi vidjeli koji dio gume nalaže na tlo, morali smo malo da ih oprljimo.